po aferi Mauricijus i računima Dragana Đilasa u inostranstvu, o trećem paketu pomoći privredi i građanima, ali i o stanju u republičkom budžetu, u Novom jutru razgovaramo sa ministrom financija Sinišom Malim. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala na pozivu. Da, naravno, hvala vam. Nije više samo Mauricijus, ko zna šta je i ko zna gde je. Večernje novosti ponovo pišu, Đilas na 53 računa sakrio 67,9 miliona dolara. Računaju kešu. Ali od 17. marta je počela ta priča kada su Večernje novosti objavile ove vesti, pa posle 19. marta i evo danas imamo tu situaciju skoro 70 miliona dolara. Da, to je, ne znam ni kako da se izrazim, prosto neverovatna situacija. Dakle, evo, ja sam poneo sa sobom za vaše gledaoce. Ovo su današnje Večernje novosti. Dakle, Đilas na 53 računa. 53 računa je sakrio 67,9 miliona dolara. Pa čovjek ne može da upati gde ima računa. Malo ćemo pričati o tome, ako se slažete. Ono što bih samo želeo da vaše gledaoce i sve nas podsjetim još jedan put kako je sve to krenulo. Dakle, prošle srede Večernje novosti izbacuju dokumente koji pokazuju da Đilas krije pare i na Mauricijusu i u Švajcarskoj. Dakle, evo ako kamera pokaže ovde, dakle, ono što su Večernje novosti pokazale, da Dragan Đilas preko svojih kompanija ima račune i na Mauricijusu, ima račune i u Švajcarskoj. Evo su ovde, dakle, ovo su računi Švajcarska, evo ga, Dragan Đilas, 600 i nešto hiljada evra, evo na Mauricijusu takođe, Dragan Đilas, 5,7 miliona evra. Dakle, to je bila prošla sreda i ako se sećate, dakle, negde oko 6,4 miliona evra. I onda je Dragan Đilas napravio onu poznatu konferenciju za štampu gde je najprije vređao novinare, rekao neću da odgovaram na pitanja, vi ćete svi da dobijete krivičnu prijavu od mene. A zašto se uopšte ta konferencija za štampu i organizovala? Ja to ne razumem, da vam kažem. Dakle, konferencija za novinara ili konferencija za štampu podrazumeva da odgovarate na pitanja novinara. On to nije želao. Međutim, rekao jednu interesantnu stvar. Dakle, ako možemo da se vratimo na ovo, dakle, rekao je ja nemam račune na Mauricijusu, ali imam račune u Švajcarskoj, imam kompaniju Multicom Open AG u Švajcarskoj. Evo, to je upravo ova Multicom Open AG. Ovde, dakle, Đilas Gojko i Đilas Dragan i onaj Pascal Smith su potpisnici na tom računu. I rekao je, imam tu kompaniju Multicom Open AG. Zašto to kažem? U petak, 19. marta, evo ga, evo izdanje novosti od petka, dakle, Večernje novosti izlaze i sa informacijom da Dragan Đilas ima račune i u Hong Kongu. Zašto je ovo veoma važno? Evo, ako pogledate kako se zove firma u Hong Kongu, zove se Multicom Open LTD. Evo ga Đilas Dragan, dakle, potpisnik na računu, sa nekih 3,3 miliona evra. Dakle, Večernje novosti veoma precizno izlaze sa podacima o računima Dragana Đilasa. Kada saberete Mauricijus, Švajcarska, Hong Kong, dolazite do nekog iznosa od prilike 10 miliona evra. Dakle, sam je priznao da ima račun u Švajcarskoj. A računi su mu obišli planetu, može se reći. Pa čekajte, gledajte, to je bio samo početak. Ja sam tada rekao da sam šokiran, jer ne mogu da verujem da neko ima račune i na Mauricijusu, i u Švajcarskoj, i Holandiji je posle, i Hong Kongu i tako dalje. I rekao sam da je neverovatna cifra da imate u kešu, u gotovini, na svojim računima 10 miliona evra kad smo sabrali i Hong Kong i Mauricijus i sve ostalo. A onda, iznenađenje od danas, dakle, ovo je 68. Da, pogledajte sada. Dakle, onda Večernje novosti juče, ako možete samo da ovo zoomirate takođe, dakle, juče izlaze sa informacijom da ne samo da ima račune na Mauricijusu, u Hong Kongu, u Švajcarskoj, Dragan Đilas ima 53 računa u celom svetu. I ukupno kada saberete novac u raznim valutama, dođete do iznosa od 67,9 miliona dolara. Uvaženi građani Srbije, 67,9 miliona dolara u kešu, u gotovini, na računima u 17 zemalja sveta. Meni je to, Sarapa, potpuno neverovatna, potpuno neverovatna informacija. Ono što je interesantno, samo da... Evo, vi ste bili gradonačelnik. Plata je tu negde 100.000, nešto više, nešto manje. Nešto manje. Nešto manje. Imate neke troškove u životu, plaćate račune, izdržavate porodicu i tako dalje. Od te plate ovo ne može da se stigne.
Apsolutno. Apsolutno. Dakle, pitanje za Dragana Đilasa je kako si ti, dok si bio na vlasti, uspeo da zaradiš tolike milione. Njegove firme, dok je bio na vlasti, su prihodovale 500, 600, 700 miliona evra i odjedan put za osobu koja je rekla da je 75 hiljada evra zaradila pre ulaska u politiku. Evo, nakon izlaska iz politike, 70 skoro miliona dolara u kešu na računima koje su večernje novosti našle. Dakle, ko zna koliko još ima... Hoćete da kažete da ih ima još? Pa ja ne znam da li ih ima još, ali pogledajte samo... Ali zbog čega se novac iznosi iz zemlje? Hoćete da nam kažete šta može da bude ideja i potekst? Pa gledajte... Zašto ne bi čovjek pošteno stečenu imovinu čuvao u svojoj zemlji? Pa možda zato što nije pošteno stekao tu imovinu. Dakle, ako nije pošteno stekao tu imovinu, naravno da se plaši da će nekom poreskom kontrolom ta imovina da mu bude oduzeta, zato i iznosi iz inostranstva i iznosi na više desetina računa, to je moja pretpostavka. Da bude zbunjujuće. Ne samo da bude zbunjujuće, nego da mu se teže uđe u trag, čak i ako se nekom računu uđe u trag, pretpostavka je neće svim računima. I zato imate ovu disperziju njegovog novca, novih 53 računa, nije očekivao takav istraživački rad novinara večernjih novosti, koji će utvrditi većinu, verovatno, pretpostavljam, jer ne mogu da verujem da ima još računa po celom svetu, dakle, na kojima je sakupio toliki iznos novca. Nemate razloga, Sarapa, ne postoji razlog da bilo koji normalan čovek ima više od jednog, eventualno dva, tri računa u nekom trenutku i to da imate u svojoj zemlji. Naravno, pošteno platite porez, sve kako treba, a ova ima 53 računa. Jedan račun i lakše mi je. 53 računa u 17 zemalja sveta. Pri čemu, ovo je interesantan podatak ovde, dakle, on je umeđu vremenu desetine računa, evo ga ovde u večernjim novostima, i zatvorio. Ja sam podvukao to crvenom, dakle, on ima račune i u Grčkoj, i u Velikoj Britaniji, i u Albaniji. Dakle, osoba koja otvara, zatvara račune, prebacuje sa tih desetina računa pare s jednog na drugi i tako dalje. Krije se iza raznih ljudi. Ne, on nešto krije. Dakle, pitanje je tu ogromno, da li je plaćen porez, na koji način su te pare iznete iz zemlje, odakle toliko novca. Jer pogledajte sada, ako hoćete, samo u detalje. Ovde su još dva računa do kojih su istraživači večernjih novosti došli. Dakle, jedan račun u Holandiji, drugi račun u Americi. Dakle, na oba računa Gojko Đilas i Dragan Đilas su potpisnici. Dakle, pogledajte vi, ljudi, ovu hobotnicu. Od Hong Konga preko Moldavije, Slovenije, Kipra, Češke, Makedonije, Bosne i Hercegovine, Mauricijusa, Luksemburga, Holandije, Švajcarske, Italije, Hrvatske, do Njujorka i SAD-a. Pa čekajte, ovo stvarno za normalnog čoveka. I evo kad saberite, sada ne ulazim u sve ove cifre, dakle, evo je cifra ukupno 67.966.814,35 dolara. To nije sve, i to nije sve, da kažem. Pa ja pretpostavljam da to nije sve. Gledajte, par stvari je ovde veoma važno. Dakle, prva stvar je taj iznos. Da građani iz Srbije razumeju da ovo jednostavno nije normalno. 67,9 miliona dolara u kešu, u gotovini na računima. Pa koliko stotina miliona evra je trebao da negde zaradi dok je bio na vlasti, njegove firme da zarade, da bi on to u gotovini izvukao na svoje račune. Dakle, to se radi o stotinama miliona. Nema druge. To je broj jedan. Broj dva. A zašto ovako komplikovana struktura? A šta kriješ, Dragane Đilas? Šta je problem? Dakle, zašto hobotnica sa 53 računa, 17 zemalja, desetine nekih ljudi iza kojih se kriješ ili gde je potpisnik, odnosno gde je tvoje ime i ime tvoga brata, ime onih koji potpisuju pare, odnosno prebacuju pare sa računa na račun. Dakle, čim imate tako komplikovanu strukturu? Nešto se tu krije i ono što je veoma važno je da nadležni organi do kraja istraže ovu situaciju. Veoma je važno takođe da znaju građani Srbije da je Uprava za sprečavanje pranja novca već pokrenula svoj mehanizam istrage, Poreska uprava takođe. Očekujem i reakciju tužilaštva ukoliko je neophodno, dakle da se ovo istraži do kraja, jer ovo su pare građana Srbije. Dok je Dragan Đilas bio na vlasti, te pare je izneo iz zemlje,
van domašaja poreskih organa Republike Srbije, van očiju građana Srbije, da li je platio porez, nije platio porez, zašto nije platio porez, koliki porez nije platio, za koliko je budžet Republike Srbije oštećen i kako si ti, Dragane, uspeo ovolike novce da zaradiš dok si bio na vlasti, a podsjetnik još jedan put je da si sam rekao pre nego što si krenuo da se baviš politikom, ukupno si zaradio 75.000 evra. I poslednji komentar, izvinjam se. Bilo je kontradiktornih izjava, davao je druge izjave da je imao 30-ak uspešnih kompanija po svetu. To je bila jedna izjava pre nego što je počeo da se bavi politikom, a ovde je rekao 70.000, više čovjek ne može da pohvata sve te njegove izjave. Sve to što se sumira na 75, svih tih 30-ak kompanija sumira se na 75.000 evra koliko je on zaradio pre nego što je krenuo da se bavi politikom. Evo još jedan put, dakle, na 53 računa imaš 67,9 miliona dolara i ko zna da li je to sve i ko zna koliko tu još ima novca. Ono što je meni važno za građane Srbije da znaju, dakle, pogledajte sa kolikom preciznošću su novinari večernjih novosti dolazili do podataka. Da ne bude da je bilo ko, znači, ti podaci, ti računi, ti iznosi... To je dostupno. Pa ne samo to, to ne može da se izmisli. Dakle, to nije, je li on krenuo, da, vi ste nešto falsifikovali, pa niste falsifikovali i tako dalje. Dakle, to nije moguće falsifikovati. Ovo su precizni podaci u dinar, u evro, u švajcarski franak, vidim da ima čak i u Moldaviji novac i u nekim drugim zemljama. Dakle, sve precizno, sve, da kažem, jasno, glasno, tako da sa te strane nema tu mnogo prostora. To je verovatno i razlog zašto Dragan Đilas ne odgovara na pitanja. Ali umesto tog odgovora on je najavio niz tužbi, između ostalog, i protiv vas. On je navodno i podneo te tužbe, da vam kažem, neće njegove tužbe i njegove krivične prijave ni na koji način da zaustave ovu istinu, ni na koji način da zaustave ovu istragu. Dakle, nadležni organi će ovo uraditi. Niti će sprečiti da odgovara. Uraditi do kraja, niti će bilo koga sprečiti da odgovara. Apsolutno je tako. Dakle, neko, odnosno Dragan Đilas, mora da da odgovor na ovo pitanje. Inače, indikacija, meni bar lično za sve, je kada je rekao da neće da ide na poligraf. Dakle, a zašto? Imate, recimo, predsjednika Vučića koji kaže, pitajte me šta god hoćete u bilo kom trenutku, bilo ko da radi, da li je Jovanjica, da li je Daka Davidović, da li je Oliver Ivanović, koja god tema, otvoren sam za poligraf. A ti, Dragane Đilasu, jedno prosto pitanje, imaš li ili nemaš pare na Mauricijusu? A sada se to proširuje pitanje, imaš li ili nemaš li pare u 17 zemalja sveta, 53 računa, imaš li ili nemaš skoro 70 miliona dolara? Na to pitanje Dragan Đilas neće da da odgovor, dakle, odbija i poligraf, odbija sve, očigledno odgovara za to nema, dakle, činjenice su tu, precizni podaci su tu i kažem, očekujem da nadležni organi urade svoj deo posla do kraja. Ono što je interesantan detalj ovih računa, to je upravo ta veza između Dragana Đilasa i Dragana Šolaka, dakle, ono o čemu i predsjednik Vučić govori već unazad godinama, dakle, ta veza očigledno traje od 2014. godine. Novosti su izašle sa tim preciznim podacima, kako je Dragan Đilas simulovao posao, da je prodao Direkt Mediju nekom Bugarinu, pa u stvari nije, pa je taj Bugarin njemu preneo 2015. besplatno na tu famoznu firmu Ascanius, pa je onda taj Ascanius prodao Draganu Šolaku 2018. za preko 52 miliona evra Direkt Mediju. Dakle, odnos između Dragana Šolaka i Dragana Đilasa stoji i postoji već godinama unazad. Mislim da je histerija velika, mislim da je panika velika. Ono što je problem, ono što je problem Draganu Đilasu, što je u celu ovu priču sada uvukao na neki način i Dragana Šolaka, pa vidite po njihovim reakcijama. Dakle, reakcija, neću da odgovaram, reakcija i vređanje novinarke Novosti, ja neću na poligraf, dok mi se ne izvinite, onda ga više nema u javnosti, neće ni da se javi, ni da se pojavi bilo gde. Dakle, panika je, histerija je velika. Dakle, nije jednostavno kada vam neko pokaže, dokaže, ukaže sa detaljima, sa ovako preciznim podacima na to da imate u kešu, u gotovini 67
1,9 miliona dolara po celom svetu. Dakle, zašto, kako, meni je ovo potpuno neverovatno. I vi govorite da ovo možda i nije konačan iznos. Pa gledajte, sad ja ne znam kako je ta procedura išla kod novinara Večernjih novosti. Pretpostavljam da su, oni su i prošle nedelje rekli da je ovo samo vrh ledenog brega kada su govorili o Mauricijusu, Holandiji i Hong Kongu. Sad, da li je ovo ceo ledeni breg ili nije, na kraju krajeva to će verovatno i oni bolje znati od mene. Posle vas će doći do gospodin Dušan Stojaković, urednik ekonomske rubrike kod nas, pa ćemo u Večernjim novostima, pa ćemo i o tome. Ali uvaženi građani Srbije, meni ovo stvarno mi nije jasno. Dakle, ovo za normalnog čoveka, dakle za jednog... Za normalnog čoveka nije normalno. Pa. Tu smo svi saglasni, ali da sad pređemo i na neke druge teme. Pomoć građanima. Da, vlada Srbije usvojila 5 predloga zakona iz nadležnosti vašeg ministarstva. 3 se odnose na 3. paket mera pomoći građanima. Jeste, bili smo vredni i u četvrtak je na sednici vlade usvojen paket zakona. 5 zakona smo usvojili. 3 zakona koji se odnose na 3. paket pomoći. Dakle, usvojen je zakon o isplati 60 evra svim punoletnim građanima koji žele tu pomoć od vlade Republike Srbije. Ono što je važno je da će 28. aprila krenuti prijava, dakle, informacija za vaše gledalce, 28. aprila kreće prijava na isti način kao i prošle godine. To je prvi 30 evra, tako za... To je, sad ću da vam kažem, dakle, nema 2 prijave, jedna prijava. Ko se prijavi 28. aprila, prijave traju do 15. maja, dakle, prijavio se za pomoć od 60 evra, prvih 30 evra uplaćujemo u maju, drugih 30 evra uplaćujemo u novembru mesecu ove godine. Ono što je dodatno na to, da ne zaboravim da napomenem, dakle, za naše najstarije sugrađane, za penzionere, dodatno na tih 60 evra, inače, oni ne treba da se prijavljuju, kao i prošle godine, automatski ćemo im uplatiti ovih 60 evra. Dakle, dodatno penzioneri dobijaju 50 evra u septembru, dakle, ukupno 110 evra. Oni se ne prijavljuju. I ono što je velika novina u odnosu na prva 2 paketa pomoći od prošle godine, dakle, sada ćemo isplatiti i dodatnih 60 evra svima onima koji su ostali bez posla zbog COVID-19. To ćemo da uredimo preko Nacionalne službe za zapošljavanje. Dakle, ukupno će nezaposleni, osim ovih 60 evra, 2 puta po 30 evra, dobiti još 60 evra, dakle, ukupno 120 evra. Ovo je ogromna pomoć vlade Republike Srbije. Dakle, uprkos pandemiji koronavirusa, uprkos najtežoj ekonomskoj krizi u svetu, mi imamo prostora i želimo i da pomognemo građanima Srbije, onima koji su najugroženiji više, a s druge strane i da ulijemo jednu dozu optimizma na kraju da se, nadamo se, približava i kraj ove pandemije koronavirusa. 2 zakona sledeća koja su usvojena su 2 zakona o garantnoj šemi. To smo obećali, dodatnih 1 milijardu evra u garantnoj šemi, 500 miliona evra normalna garantna šema od prošle godine koja se proširuje i 500 miliona evra za ugroženija preduzeća, ona koja nemaju jake bilanse, dakle 500 miliona evra. Zašto je to važno za naše privrednike? Dakle, neke je ova kriza teže pogodila, imaju lošije bilanse, ovu drugu garantnu šemu država garantuje više bankama, tako da ukoliko i propadne taj kredit prema preduzeću, država će nadoknaditi veliki deo troškova bankama. Ideja nam je upravo da banke budu otvorenije, da ta likvidnost, da taj novac za obrtna sredstva se na kraju krajeva prenese na privredu. I ono što je posebno važno, 4. zakon, zakon o osiguranju, izmene zakona o osiguranju, veoma važan sistemski zakon. I 5. zakon, ako mi dozvolite, zakon o e-fakturama, velika promjena, dakle, elektronske fakture. Mi smo prošle godine usvojili zakon o kriptovalutama, veoma važan zakon. Usvojili smo također zakon o fiskalizaciji. Evo sad obećanje koje smo dali, usvajamo i taj zakon, odnosno usvojili smo ga, zakon o e-fakturama. Dakle, u fazama, u narednih godinu i po dana, imaće svaki onaj koji je obveznik PDV-a, imaće obavezu da izdaje i da prima elektronske fakture. Od 1. januara javni sektor, onda postepeno privatni sektor. A ono što je veoma važno, da građani znaju, dakle, prednosti toga više neće biti papirologije, dakle, papirnih faktura, pa kucate, pa prekucavate, pa gubite i tako dalje. Nosimo ovamo, onamo, da. Dakle, sve ide preko sistema, uklapaju se ulazne i izlazne fakture. Na kraju krajeva, pregled tih faktura kada hoćete da pogledate u prošlost je mnogo lakši, mnogo efikasniji. I ono što je najveći zahtev privrede kojim na ovaj način ostvarujemo, a to
to je povraćaj PDV-a. Dakle, kada se ukope... I na kriptovalute će se plaćati porez također? Porez se plaća, ja mislim, ako se ne varam, u iznosu od 15% na onu razliku koju napravite trgovinom kriptovaluta. Ali smo jedna od retkih zemalja, da vam kažem, koja je uvela, odnosno donela zakon o kriptovalutama i na takav način ih legalizovala kao sredstvo i plaćanja, sredstvo investiranja. Veliki broj start-up kompanija sada, ovih mladih inovativnih kompanija, kada prikupljaju novac za svoje investicije, prikupljaju i novac u bitcoinima ili nekoj drugoj kriptovaluti i mi smo tako otvorili njima i taj deo tržišta, dakle da ne budu na bilo koji način, da kažem, osakaćeni, jer ne mogu da u odnosu na ostale konkurente. Tako da sa te strane naša privreda ide dobro, mi smo za građane Srbije, da znaju, imali čak i suficit u budžetu u prva dva meseca, nekih 7,5 milijardi dinara, dakle imamo novca da isplatimo i da pokrijemo ovaj treći paket pomoći našoj privredi. Zakoni nam idu dobro, imali smo najmanji pad BDP-a prošle godine, kontrolišemo i tu nezaposlenost, tako da sa te strane Srbije izbegla te crne, najgore scenarije koje vidite u nekim drugim zemljama, a s druge strane masovna vakcinacija po kojoj smo prvi ili drugi u Evropi takođe daje svoje rezultate i očekujem i pozivam prvo sve građane da se vakcinišu, to je jedini način da se rešimo ove pošasti koja se zove koronavirus, ali s druge strane čim prije završimo tu vakcinaciju i revakcinaciju, moći ćemo potpuno se da otvorimo našu ekonomiju i da se vratimo normalnom životu. Hvala mnogo. To mi se svi nadamo. Hvala najljepše. Hvala vam.